11 godina za redom u školi za osnovno muzičko obrazovanje Petar Stojanović održava se muzički festival koji je u početku bio veoma skroman, ali sa godinama dobio je na značaju. I mislim da smo već zadnjih nekoliko godina dostigli neki plafon, odnosno onoliko koliko možemo da izdržimo kao mala škola, kao mali grad. Za toliko takmičara koliko ih se prijavi možemo da obezbedimo normalne uslove. Već više čini mi se da bi bilo teško. A to je 400 učesnika ove godine kroz nekih 6 dana uz neka 3-4 dešavanja van tih takmičenja, to su koncerti, izložbe. Dakle, to je jedan maksimum koji naša škola može da izvede i izdrži. Svečano otvaranje festivala je u petak 19. aprila. Toga dana održava se i takmičenje na harmonici. Uveče je koncert tango kvarteta iz Beograda. To je inače peva jedna naša profesorka. Mislim da će biti vrlo zanimljiv program i ovom prilikom pozivam sve koji mogu da dođu. Ko nas su svi, sve što organizujemo je besplatno, dakle može da se prisustuje. To će biti zanimljiv koncert, malo izlazi iz okvira klasike. Znači, tango je popularna muzika, popularno danas u svetu i bit će, čini mi se, jako lijepo. I dalje se nastavlja violina, klavir, već po redu i svaki drugi dan su neki koncerti. Ja bih najavio i vrlo lep koncert pobednika Šopenijade ovogodišnje. To je u nedelju, znači petak, nedelja i utorak, svaki drugi dan nešto ima. Utorak je koncert Vere Ogrizović, profesorke Beogradske akademije, koja je pripremila na gitari jedan lep program. Na koncertu učestvuju i sadašnji, ali i bivši učenici škole koji su sada srednjoškolci. Ima ih i na harmonici i na drugim instrumentima. Naravno da najveći odziv je iz naše škole. I pojedinačno imamo 42 škole ukupno, to znači iz cele Srbije, nekoliko iz Makedonije, nekoliko iz Republike Srpske. Ove godine Slovenci nešto su najavljeni, ali pitanje je da li će se pojaviti. Ali, kažem, najveći broj je iz naše škole. Statistički gledano, mislim da ih ima oko 50. To je gotovo trećina škole. Ovaj festival svake godine podrži i opština UP. A mi se trudimo da što racionalnije napravimo, a da opet pružimo maksimum. Dakle, oslanjamo se mnogo na vlastite snage i na neke programe koji su prihvatljivi i koje možemo da ostvarimo. Imamo dobre uslove, dobro, ljudi nam se odazivaju i mislim da nismo imali problema. Najveći deo programa održat će se u svečanoj sali muzičke škole. Morali smo da u nedelju lociramo kvartete, jedan orkestar ima čak iz škole Marinković iz Beograda, u salu gimnazije tehničke škole. Dakle, u samu nedelju će se jedan deo takmičenja odvijati istovremeno kod nas, klavir, i u sali gimnazije i tehničke škole, gudači, violončela i orkestri. Pre početka festivala održat će se jedan vrlo zanimljiv koncert. To je koncert našeg učenika Nikole Nestorovića, on završava pevanje ove godine, inače je jako uspešan učenik škole, odnosno mnogo nagrada na raznim mestima u Srbiji i uveče u 6 sati imaće završni koncert, kao to je već nešto pre završetka školske godine, ali on ima mnogo obaveza, pa je sada to upriličeno, koncert solo pevanja sa nekim prijateljima iz škole koji će mu pomoći da taj koncert bude još lepši, tako da pozivamo publiku da ne propuste taj događaj.